Dobrodošli u Besnu listu, podcast koji istražuje svet mladih bendova sa fokusom na novim talentima i svežim zvucima. U razgovoru sa atraktivnim gostima iz sveta muzike, pozorišta i filma, biramo pesmu meseca. Puni shotgun, hoću da prosi, hoću da moli, hoću da oseti da ga zaboli. Ološ pada u koš pred noge, jer sam dželat egzekutor, grešnih ljudi zadnji tutor, eto ih krati prosto. Kod lanom od lan, puni shotgun, Sunshine i Maraja u besnoj listi kao san. Zdravo, ja sam MC Maraja, vi gledate Besnu listu, muzički podcast koji nam pomaže da afirmišemo mlađe alternativne bendove, a pored mene u studiju je ni manje ni više nego Bane Bate Sunshine. Jel Bane ili Bate? Ja te znam ko Bate, da. Ali ja imam tu pozadinu preko lese, SMF-a da je to, svi, da. Mi te znamo Bate. Jer Bane ili Bate, kako je, šta preovlađuje? Pa, Bate je za ekipu s kojima blejem. S kojima sam ono prijatelj, ono s kim se viđam svaki dan. Ili... A Bane sam onako official, znaš, zvanično. Mnogo mi je drago, baš ti hvala što si ovde pored mene. Hvala. Mi smo počeli malo da pričamo pre nego što smo krenuli sa snimanjem, ali odmah da se vratimo na ovu listu, ja sam ti nešto kratko objasnila koncept, da imamo listu mlađih bendova, neki čak i nisu mladi, ali postoje na sceni, ja kažem mlađi u smislu borbe probijanja u muzici. Pa mi reci, jesi, kako ti se čini lista, jesi uspeo da je odslušaš? Imamo pet. Čuo sam svih pet pesama. Najviše mi se sviđala prva. Miš jeste. Aha. Ne znam, nekako mi je jednostavno, znaš, kad ti se nešto više svidi. Sad onako analiziram, moram da krenem da razmišljam zašto. Generalni utisak mi se više sviđa od svih ostalih. I to za nekoliko stepeni, brate, klasa, dotova, kako go hoćeš. Sviđa mi se ritam, sviđa mi se što je u pozitivi, u pozitivnu vajbu, sviđa mi se melodija, sviđa mi se tekst, način interpretacije. Mislim da ona negde rekla da je radila i montažu čak za taj spot, da je sve sama uradila. Da, pa svaka je. Jeste, znači stvarno ne znam, kogo da je, svaka je čast, i kao, nego onako ostavi, ono će sigurno da... uspe u tome. Ti kad vidiš, recimo, moj utisak takve osobe je da je to jedan pozitivan karakter. Tu nema mrakova iza. Što recimo ne mogu prvi ja da kažem za sebe samog, a kamoli iza ostalih recimo četiri bendova koji su iza. I to je okej, ko ima neki mrak, bar u ovim knjigama, pošto pišem ove kolumne za borbu i samoosvješćivanje. Svako ko nosi neki mrak iz detinjstva ili genetski ili neku vrstu agresije, čak pišu da je najbolje izbacivati kroz umetnost ili kroz sport. I to je baš nešto što čime se ja bavim umetnošću, a uvek treniram i Bogu hvala uvek ću trenirati. A reci mi onda, je li to ima sličnu neku konotaciju sa ovom Eurovizijom, onim satanističkim simbolima, jesi vidio onaj nastup? Bože me sad čuje. A? Jesi, jer to isto izbacivanje mraka, ili misliš da je nešto drugo? Šta, imaš neko mišljenje o tome? Ne, ne. Black Sabbath bandu ili... To što ja pričam i to što sam video, to je... ja sećam kao klinac, smo kapirali kao 21. vek. 90-ih, 80-ih mi je kad sam budeš klinci. Ko zna kako će to biti, kao i stvarno, u tehnologiji to je napreduje, ne zna se, ali kao sa duhovne strane, kao je takva dekadencija da je to neviđeno. I oni rade na tome da klince zaglupljuju, da im se postavlja pitanje da ne znaju ko su, da mogu se izjasniti da su miš ili leptir ili... Razumeš, a kamole koliko si pola i te fore. Zambrtanac kad mi je došao iz Njorka jedan put, još pre možda informacije 10 godina stara, kaže, brate, tamo nema muški i ženski WC, brate. Nego? U Ameri. Nego kao naš. Kakav im je WC?
Svi idu zajedno. Da, zamisli ti sad ono kao, znaš, odio za Šoraš, a riba njake jebi ga sa strane Dipro, onako, rezoveš, ono. Zavesi to scenu, znači. A našmikana poslije sva izmontirana, razumeš? Ozgaditi se ono, ne zna se, brate, razumeš? I ovaj, tako da, znaš, oni sve to rade u smislu, znaš, dekadencije duhovne, uh-huh. I si pitanje koliko će, ovaj, koliko će uspjeti u tome. A, na zapadu, ništa je, znaš, ono, danog je iz okej, znaš, ja znam sa ženom, kad sam bio 2017. u Valenciji, nešto, metar i kusur, znaš, dvižvar takav, brate, ono kao, znaš, i kao drže se za ruke, šetaju se napaljeno, šire si, znaš, kao, oslobodili se, znaš. Ili na župliji, razumeš, dvojica, znaš, ovaj jedan ležimo kao u krilu, kao, znaš, kao gledaju sunset. E, tebi naš, smeta ti to, a? A, brate, znaš, meni, celom našem mentalitetu, brate, to, znaš, to ne može prođe, brate. Mislim, ne može prođe, ne može prođe, znaš, tako da... Vremeno možda, ali kao, znaš, sve to što si ti rekao i taj senatizam, pošto je to bila poenta priča. Eurovizija, malo, da. Da, Eurovizija, zato sam skrenuo to. To je to što oni foraju, što hoće, znaš, što su dali prvo mjesto, Deortek, ono, Derpe, razumeš, je kao najbolji, brate. Da, on je non-binarna ličnost. Znaš, ono, ma on je, brate, znaš, on je ličnost, brate. Ono je užas. Misliš da je to neki problem sa ličnosti? Ajde se vratimo na temu to što pišeš. Šta pišeš? U čemu se radi u kolumnama? A, brate, znaš šta, samo osvješćivanje, znaš, da nekom trenutku nisi, znači, ja recimo ako pričam u svoje ime, da nisi samo ono produkt sredine i ideš po inerciji. Aha. Kao što sam bio ja. Jer ti vidi, svako živo biće, svaki klinac kad hoće sad recimo, svako želi da bude deo ekipe. I razumeš. I onda ti da bi bio deo čopora, ti moraš da razmišljaš kao čopor, da razumeš, se ponašaš kao čopor i da bi te prihvatili. I to da si kao naš, ono, dobar u tome, kako šta god da rade ekipa i ti da radiš i kao i tako i da misliš. I onda vreme kako ide, onda se tu vate inercija i to je to, razumeš. I onda mislim ja bar ono, pošto ceo život blokovi, samo sam menio, ono. Znači 37. i 38. su mi koren, jer u 37. sam ono odrastao, 38. sam išao ono osnovno i srednju. A ovaj, kako se zove, a većinu života sam živio u 70-om. A šta su za tebe blokovi? Blokovi se dosta ono kategorišu kao neka kao države za sebe. I u muzici, i u filmu, i u... Šta su blokovi? Evo ja sam sa decom živim u blokovima i tek sad počinjem da razumem. Ovaj, kad sam bila mlađa, to mi smo iz blokova, a ti si iz centra, da. Mi smo dve različite priče. To je nekad bilo tako. A znaš kako, to je... Meni je to rodna gruda, ali to je... To je lokal patriotizam, znaš, to je nešto što je okej po meni do neke 33. jer kao smatra se, sam pričao dosta sa raznim duhovnicima, da je 33. godina neka vrsta sazrevanja, gde treba da bude neka prekretnica u tom životu, da, znaš, da ne budeš više ono, produkt sredine, ideš po inerciji, nego te bro da razmišljaš malo svojom glavom, ako do tad već nisi. Znači da malo kao, znaš, kad neko nešto kaže ili, znaš, za ovo, ono, zato što ekipa, pa kao sad i ti kao, imaš taj isti stav, ne brati, ne moram da imam. Sad ti kao ispadaš kao, znaš, ono, kao ko nije, kao vidi ga, kao on se pravi ovo ili ono. Ne brate, brate, ja pravim progres, a ovo sad si ti pametniji od nas. Ne, brate, razumeš ono, ali kao ne mislim da je to tako. Znaš, to ume da košta. Ume da košta ono da gubiš ekipu. Pa, znaš kako, ono, moje društvo onda i moje društvo sada, ono, su dva različite društva. Ja nemam, ja bih volao da, ali kao, u smislu znaš, bolje, jel? Drugačije ili? Pa nemamo, samo drugačije, ništa ne mora znači da je bolje, loše, sve zavisi, znaš, ljudi kad gledaju po reinkarnacijama, ovaj, gledaju do kog si ti nivoa došao. I ništa ne znači, znaš, ono, postoji... Razumeš ono, se u to?
Pa da, imaš recimo jedan izraz svetlosni ratnik, znači ti samo gledaš da sam napreduješ i da nikog ne osuđuješ. Uh-huh. Jer opet ako je da napredni igraš, ako sudi, sudit ćemo se. Uh-huh. Ako suđuješ, bit ćeš osuđen. Uh-huh. Ako prašiš, bit će ti oprošeno. I kao ti si tu za ekipu, ono, znaš, se kaže, uh-huh, ask you, I'm down for whatever, uh-huh, ali ovaj, ako treba da izginemo, izginut ćemo, kao, znaš, ako sam baš, uh-huh, ušao tu situaciju, ono, retrogradno, ono, znaš, ali u principu kao, znaš, gledaš da radiš pametnije stvari, gledaš da razmišljaš pametnije, uh-huh, gledaš da živiš, kako ti kažem, smirenije, bar, aha, može to dolazi sa godinama. Ono, ti došlo sa 33, meni jeste. Pa, znaš kako, ono... Jeste prelomljen. Dođe, ali znaš kako, ono, dosta sam, mislim, dosta, ono, dosta nas iz bloka smo se igrali sa supstancama, uh-huh, i onda kad treba prekineš to, nije baš tako kao što si mislio da je olako. Uh-huh. Tako da tu neki tragovi postoji, ali važno je da postoji borba i da je to što ređe i da kao i kad se oklizneš da se ne valjaš po blatu, nego što pre da ustaneš, uh-huh, rastrešiš to sa sebe i kao i da ideš dalje. Zakoračiš novim korakom. Ajde malo da pričamo o lirici, ti pišeš, je li tako? Znam da pišeš. Jel imaš neke tekstove nove? Naravno, samo što uvek, što se tekstova tiče, aha, sarađujem uvek sa nekim, ko, da kažem, bolji tekstopisac. Uh-huh. Ko je to? Pa, u početku sam radio sa Đoletom, koji mi je bio najbolji drug, ili, aha, Ramirez. A sad ovaj, uh-huh, novi album radim sa Kizom Robin Hood. A, stvarno? Da. Pa mogo bi da mi bude gost. Pa, jel bi bio raspoložen? Šta radi ja Kiza Robin Hood? Pa, ja sam odrasla na tom. Da, odavno si nismo videli. Na vezi smo. Koliko to staro čoveč, moram da ga zovem. Znači, ali, da. Zato što brka mi se, znaš, ono, pejzaž u magli mi je, ali to nije... pejzaž u magli. Da, ali to nije Robin Hood, to je Dr. Blood Money. Ima ono nekoliko svojih pseudonimuma pod kojima je se pojavljivo u javnost. Mm-hmm. Tako da ovo mi je, da kažem, bliže nego to kao Robin Hood, ali eto, oni kao Kiza RH, to mu je... to. A koju temu sad obrađuješ? Šta je Sunshine danas? Morat ćemo nešto da kažemo, pa, šta je Sunshine u prošlosti, pošto da, ne znam da li deca znaju sva, ali znaju, znam da znaju, ali eto čisto da ih... Šta zna, šta je za tebe Sunshine nekad i sad, eto to, možda vidi, konkretnije. Sunshine uvijek bio, znaš kako, meni pre Sunshine-a mi smo, bar ja sa dva najbolje druga, smo napravili kao ekipu Green Cool GBA, Đorđe, Branko i Andri. Uh-huh. I onda pošto je to leto Bogi i ostali sad ne nabrajemo, onda smo bili kao Green Cool Pasi. Uh-huh. Razumeš ovo ono. I onda smo imali tako par nekih demo snimaka i kao, ne znam, neka dva nastupa i tokom drugog nastupa ja sam vidio to ne pije vodu. Aha. I onda sam bukvalno nešto se toliko se iznervirao sa pola nastupa, sišao zbijeno i otišao kući. Ono, u kom smislu ne pije? Niste se vi kao ekipa? U... Ne, da samo se neke stvari koje ono, su me udaljile. Aha, tako. Od njih? Udaljile od publike? Ne, udaljile me od smisla Green Cool Pasi, ono, jednostavno tog dana i dana pre toga su se dešavale neke stvari. Uh-huh. Ono, mislim, bendovske stvari, klasika što se pričamo, daš, uh-huh, nebitno. I u svakom slučaju godine po dana nisam teo ništa da se sikiram, da završavao sam više poslovno, ta se zvala, uh-huh, više ekonomska. Uh-huh. I bio sam fazovno, završit ću nešto, valjat ću nešto i kao to je to. I, šta ćeš bude da valjaš? I, pa nešto ćeš kao da prodeš, ekonomski, da. Gudri ću da valjam. Nije nego, brate. Mislim, ja sam joj radio kao referent za spolnu i unutrašnju trgovinu za ABC produkt. Uh-huh. Na veliku prodaju i kao... Dok si imao band, ali da? Tad još nisam imao band. Tad još nisam. To je bilo još doba Green Cool, ali uglavnom posle godine i po dana negdje ja srećem tu nekog ortaka koji ima studio i onda mi je upoznao s drugim ortakom, mm, s kojima sam krenuo da realizujem, onda sam bio u zonu, ako ću sada da kao ponovo se bavim muzikom, onda ću ja dam ime benda, onda ću ja da vodim ime, mm-hmm, i ću ja da furam kako se zove, priču i da ne može neko drugi treći mi, ako neko nešto neće, da zakuću nečemu što, mm-hmm, ja hoću. Mm-hmm. Nego, ne, onda meni su često, da, naravno, tu su bili prisutni, krenuli smo kao Đole, sa Đoletovim tekstovima i Đole repove prvi dve, tri pesme. Pesao Manijak i Stav i izašao iz benda, mislim iz benda.
pod navodnici, jer bend još nije postoje, onda su meni, kao kako će se zoveš, kao hoćeš da ono, kao se zoveš kao Gru, ili kao hoćeš da, mislim ono, pošto Gru jedini postoje tada, da. Mislim, najpoznatiji bio tada u tom trenutku, ili ćeš kao praviš bend. I meni bilo interesantnije da imam bend. Mm-hmm. Jer kao ipak sam odrastao na punku i New Wave-u, slušao sam Talking Heads i Pretenders i kako se zove Exploited i Sex Pistols i kao Azure Johnny, brati, razumeš ono, i sve sam bio kao okej, okay, bio sam i na rap nastupima, ali to su baš kažem nastupi, meni ako ti nemaš pod jedan živi bubanj, razumeš, to mi je, to meni ne pije vodu. Meni, ja zato ja volim recimo Cypress Hill, pravim digresiju, Cypress Hill uvek ima ono kudara timpane, a sad ga vidim, boga mi 23. fura cijel bubanj. Ove, to mi je mnogo sviđa i nas isto, ove, pored kako se zove, i to je uvežbano. Znači nije ono kao džido, kao odradimo jedno, dve probe, pa kao lupat ćeš kao preko bita. Nije on tačno za aranžman pesme, kad treba stane, kad nastaje, ti vidiš da je ono sluškama, vidiš ti da je on navežban. I ovaj, tako da te kombinacije mi se sviđaju. To je pošlio Stereo MC, ako se seća Stereo MC. Sećam se kako ne, koncerat, Apple, tako mi baš da. Nastupa ono, jest, puno. Jest. Tako da, ovaj, kako se zove ono... A kako ste došli do tog vašeg zvuka? Vidim, sad naveo si brojne bendove, pa pokušavam da nekako uporedim. Pa, znaš kako, s obzirom... A opet ste baš original. Da, s obzirom da je u meni ono... Ono, šopska salata i srneće leđe u glavi. Onda ovaj, kako se zove, naš, mora bude, naš, band je vrsta crossovera, znači crossovera, sad neko kaže hardcore i rap, neko kaže metal rap, neko kaže punk rap, razumeš kako god, ali u svakom slučaju čvršćeg zvuka sa jakim džitrama, jakim riffovima, u live-u sa bubnjem, basom i DJ-em. Nekad je DJ bio stvarno DJ samo sa gramofonim samplerom, a sad je synthesizer i sampler. Aha, ko svira? Sad. Pa trenutno je Mičkiš na tom, ovaj, ili DJ Cash. Ne. Pa pazi, Mič Cash, kao Mići, za koliko Mići, koliko Cash-a, brati, razumiješ? A samo što je Mič Cash, pa da, nenormalno. Nenormalno, da. Koincidencija, ali eto, koliko Mića, toliko Cash-a, Mič Cash. Ove, Mić pa cash. Da je ne bih samo rekao Mić Cash, ja kažem DJ Cash, je bih ga ono, da. Priđi ako smiješ. Da. E, ove, a interesantno, on je od 2005. sa mnom i kao ove, i bio je na basu i na gitaru i bio je back vokal i sad je na toj poziciji klavijature i kako se zove i samplera i dalje mu tu stoji mic. Ove, wow. On je najduže tu sa mnom, jer o čemu se radi? Mi sad, da kažem, novi comeback pravimo nešto od neke 2018. Gde polako zablistamo u zadnje dvije godine najviše. Primetila sam, da. Da, Bogu hvala, ali ove, pa, kako smo krenuli da izbacujemo nove singlove i kao priprema za izlazak tog novog albuma. Ove, ali, znaš koja je fora? Ono, Bože. Pravi si voljeti, vrate. Dobro, seći ću ovo, brate. Ne, bilo bi dobro kad bi čapirala to kao emisije. Iskuliraš gosta, brate, ono, leviš. Kao Pavle, rekla sam ti da pojedem šužinu. Dete me zvalo, Bože, da. A što sediš ti, dečko? Što hoćeš ti kao? A ti si barijaka. Show. Joj, gde smo stali? O novim pesmama, aha. Da, teo sam kažem da i u onom periodu kao kad nije postojao Sunshine, postoje Sunshine, brate. Mi smo uvijek svirali... Pa i ja sad gledam šta pričaš, da. Pet festivala bi u prosjeku svirali svako leto. Jer samo što to nije, kako ti kažem, ispraćeno... Mislim, medijski. Meni danas... Da, ja dam na Facebooku sad ono kao izbaci neku sliku i kao mogu bi kao malo se pojavljuješ, neki baci se komentar kao nemate. I samo da pusti samo sliku u listu koliko koncerata me nema. Da. Znaš, ne mogu više da ovo da, znaš. Okay. E, kako izdržavate tolike koncerte? Mislim, koncerte, treba tu puno snage, energije, cimanja. Ups. Pa nije. Kako brate, se tera?
Nije, super, vrati. Znaš, jel te ono... hrani to? Mislim, ono u smislu duševna hrana. Pa, znaš kako, ono, greo me trenutak, ako pričamo o muzici, greo me najviše studijski rad, kreacija. Aha. Znači, to me najviše greo. To je mi kec, zato radi muziku. Znači, ono, inače ne bi radio, vrati. Ove, a dvojka mi, što se koncerata tiče, od onog trenutka kad sam napravio prvi korak na Bini. Uh-huh. A pre toga što se tiče organizacije zove ovoga, aj sad kao postavi ovu reklamu, to mi je, znaš, ali jednostavno to je deo posla i kao, znaš, mora da se ispoštuje da bi se to desilo, a ja sam tu ipak kao neka vrsta menadžera. I ovaj, naravno, ja sarađujem sa svim mogućim booking menadžerima, ali u principu uglavnom sam motor priče. Mm-hmm. I onda mora preko mene. Tako da, što se tiče organizacije, to neki put ume da me jako istruši. Koliko vas ima? Pa ne. Sedmoro. Pa, to je baš ozbiljan posao. Ja ne mogu ni za sebe jednu da se snađem, a kamoli toliki bend i opreme i svega. Jer uspevate? Da. Jer uspevate, živite od muzike ili radite nešto sa strane? Pa, znaš kako, ono, živjeti od muzike kod nas, to je ono kao stvarno retkost. Uh-huh. Ove, što kaže DJ Keš, tebra kako živeš, kaže kapitalizam i umetnost. Jer ono radi i svira. Pa, mislim, ima i svoj neki band. Uh-huh. I većina članova imaju ili neki svoje bendovi, svira još po nekim bendovima, što je opšte priča muzičara da bi preživjeli da su još u nekim bendovima. Da bi ove, ako rade samo muziku, mogli da prežive. Znači, mora da sviraš ušto u nekom bendu, znači da ima svoj bend i da te zgariš negde da bi kao mogao da sakupiš ono. Ove, sve na gomilo. Ili da već imaš neki drugi priliv kao neki druga vrsta posla i tako. Jer imate neke spotove u najavi, pošto su, ja se sećam vaših spotova, oni su pomerali granice u ono vreme. Da. Pa zadnji izašao ovaj FNP u skraćenici FAK NATO Pakt, koji je izašao ovaj početkom ove godine. I FAK NATO Pakt lepo iz onako lepo je baš početna pesmica. I ovaj super prolazi publike, ono naš ko punk HC. Jesi bacio pogled na publiku, koji je raspun godina? Znaš šta, činjenica je da je kao 50% su old schooleri, mislim old schooleri u smislu 35 plus, 40 plus, ali kao jako se prijatno iznenadim kad vidim da postoji 17, 18, 20. Jer nekad ranije se prenosilo na mlađu braću i sestru, a sad se prenosi bukvalno s kolena na koleno, na decu. Znači, publika onda, je šarenolika, to je baš lepo. Da, i onda shvataš taj izraz vanvremensko, ono što je, kako bih rekao, koliko god nove pesme, neka više ili manje upali, jednostavno da sad mi se dokazalo da će Sunshine uvijek da postoji. Jeste, ja se sećam. U smislu svirki. Da će ja se sećam da u gimnaziji sam bila kad sam s drugarica, ona je bila zaljubljena u Bogija, to je bilo mnogo smešno. Morale smo da idemo na nekoliko koncerata. Ja sam tad kao slušam, ne, ali zbog nje moram da idem. Sećam se koncert u hali sportova, da je to bila neka neverovatna energija. Neverovatna energija, neverovatan zvuk. Jel napreduje taj zvuk na binama? Na tako velikim koncertima danas? Pazi, najveći... ima pitanje pod A i pod B. Što se tiče hala sportova, znači svirali smo 98. i 99. Yes, to su nam dva najveća uspeha, u smislu da kao dva puta za redom punimo halu sportova. Sećam. A zvuk je sad napredovo mnogo. Tako da... Sajbirice. Znaš, ako je u hardcore, onda gledam bude neki cyberpunk, FAK NATO Pakt mi je jedna slika toga, imamo još bar jedno tri pesme koje su još čošće na novom albumu, mislim i ovaj deo novog albuma, koji čekaju i kao ostale pesme, pošto ja nikad nisam ono, znaš, pesme mi da budu jako, jako različitih fazona. Tako da i ostale pjesme sam radio sa, da kažem, različnim producentima, a na kraju sam radio sa ovim jednim Italijanom Beninijem,
koji batica baš ono, što kažu, jabukevo, ono. Šta on radi? I piše? On samo radi, ono, producenti, on radi u real time, kad radim sa njim. Znači, pitanje je samo trenutka dok smo mi uboli što ja hoću gde da gađe. I onda, ga ispravljam i kad je on uleteo u ono što sam ja hteo, ja ćutim, brate, to je... Znači, kako se sve namesti, aha, i onda klik. Pa da, znaš, jer, znaš, recimo, postali su producenti da jedno pesma trebam još 6 meseci da urodim. Razumeš? A ova, kako je nastala? A ova je batica, brate, razumeš, ono, sednim s njim i za jedan dan urodimo 75% pesme, brate. Da, da. Znaš, tako da, ovaj, dečko, nažalost, je otišao za Južnoafričku republiku, ali čuo sam da će se vratiti i kao to me raduje. Aha. Da bi ovaj njegov novi album završen i čeka se izdavač, da već postoje neka 3-4 nova teksta i već sam u namjeri da radim drugi album, iako još i prvi nije izašao. Ali šta ti inspiriše za tekstove? Šta mi je zamolio da te pitam? Mislim, mene gone sve do Vasione. Da. Šta ide dalje? Dokle te gone misli? Da. Pa ne, na šta? Jel idu misli zavisi... preko Vasione? Pa ne znam šta je preko Vasione, brati, razumiješ, Bogu iza leđa je. Na šta, zavisnosti od trenutka, ono, šta mi se dešava. Znaš, ono. Znači istina. Šta me radi, da, šta me pogađa, gde mi je ovo, ono. I onda ispišemo nekim svojim stihovima i kao s obzirom da sad sarađujem sa, najviše sa ovaj, kako se zove, sa Kizom, Robin Hood, onda ovaj, mu pokažem deo priče i prepričamo ono gde hoću da gađa. I onda ovaj, on napiše neko sirovo, ja bih rekao to ono kvalitetno, znaš kada bi je mesar kvalitetno sirovo meso i onda si ti sretan da šta možeš da cepkaš, šta hoćeš, šta ti ne treba, šta hoćeš, šta ti ne treba. I da imaš treba, za sve goveš, dane. Da? Jest, i onda dodam još malo nekih svojih ono... Čvaraka. Pa da, ono, dobaci malo, razumeš, ono, začinim. Bacim neke refrene i tako i kao, i naravno, pošto radim i produkcije, osmislim pesma, aranžmane pesme i u kom ću duhu biti i kako bi odrepovao i kao producent i koproducent i tako. Sve, obuhvatiš sve. Sve jeste, ali uvek sarađujem sa ljudima sa kojima kapiram da, s kojim osjećaj da trebam, znači da... Ego treba imati, ali ga kontrolisati. Ali dosta sam pričala s ljudima o ovoj emisiji, spomenuli kako smo. Kako se zove bre, ove bre, što je napumpa mali bre, što je... A, Smoky Mardeljan. Da, da. Smoky. Zvala sam ga, neće da mi dođe, kaže ne voli da priča ispred kamere. Pa, dobro, brate, znaš, da, poštujem. Kule, ali ovej... Njega jako omladina voli. Pazi, za mene su mlađi koji su sad već srednja generacija, matori i Pretty BG i od ovih mlađih još, pazi, sad mi je stao mozak, ima još par njih mi se svidelo, sad mi je krivo što ne mogu da se setim pa da, pa da kažem, da ne bude kao da sad pljujem sve, ne, daleko toga, ja stvarno postoje neki, da, video sam, pa sa Lesa, SMF, ovaj, s kojim sam radio inače, ovaj, pozdrav Frka Gori, jes, pozdrav za Lesu. Ne, on mi šalje s vremena vreme, ovaj, vidim da postoje neki klinci hardkoruci. A, onda, da, bili su mi na listi, ova grupa Never, ne znam da li si vidio. Da, verovatno, ne znam kako se zove, da. Verovatno su to oni. Oni su mladi. I onda mi to oduševilo, brate, da ipak postoje klinci koji, ono, koji imaju energije, bre, koji nisu ono otišli i neš, ono. Nego kao, tako da ima nade. Ima nade, brate. A Mimi, si slušao Mimi Mercedes? Mimi Mercedes. Kako se zove ono, novčani... Meni se sviđa ona... Kako se zove ona pesma, fetiš, novčani fetiš, finansijski fetiš? Finansijski fetiš, da. Da, jes. Jebikeo. I ona sedimo ja, u hotelji kao Mira Marković, to mi je... Ja tu stvar kad sam čuo, ja sam je vrteo danima, brate. Da, da, ima ona, znaš, to uspeva. I on pustio dacija, brate, slušaj u stvar, kao šta slušaš, reko mi je Mercedes, jesi ti normalan? Da, to su i meni tako na početku. Reko, brate, vjeruj mi, slušaj pesmu, on kao, daj bre, beži ovo ono. Jedan put sam nahvalio na nekom radiju, ovej, i znapošavali mi svi. Stvarno? Da, i privatno i sve, i ovo ono. Ma ne, Milene. Ne, znaš, različite su ciljne grupe, razumeš, i onda jednostavno, njena publika sigurno ne bi mogla podnese Sunshine, a Sunshine publika ne bi mogla podnese nju.
razumeš ovo? Ona, ja kad bi radio s njom, ona bi morala se zove recimo Mimi BMW možda, razumeš? Mi se zemava si sad, ali razumeš što ti kažem, ono... A, da se prilagodi. Pa da, ti razumeš ono. A, ovaj, a reci mi... U M paketu opreme. A jel, kakav je tvoj stav prema narodnjacima? Šta su danas narodnjaci? E, jel... sve bolje, čak i ovi njanjevi, samo ne narodnjaci. Stvarno? Majke, da. Jel da? Razumeš, znači to da. Nisi nikad preferirao? Mislim, ono, ni u, ni u, ni u kom smislu, a? Čujem seljaniju, brate, brate. Znaš ti, okej, okay. Ajmo ovako. Animo turneja, 99. i 2000. Mm-hmm. Prva je bila samo s tri benda, bili su Come the Kodža, Darko Di Mi. I kao probili led i dođe sljedeće leto i onda cijela rock'n'roll scena tokom 2000-ih. Mm-hmm. Znači iz Brnđe i Jarabol i Kristali i Negativi. I ne mogu sad, ono, svi što postoje. Sva moguća mjesta. I kao srušimo mi slobu jer smo kapirali da je sloba stvarno glavni problem da se napreduje. Ove, nakapirajući da je to samo jedna od početka, razumeš, ono, podjebavanja zapada. I zato kažem fakt na to pakt i cijel taj evropski ono, trip, zapadnoevropski, anglosaksonski. I, ove, i sad u tom trenutku, ja ne znam koliko ljudi se sećaju koji su, da kažem, malo stariji. I razumeš, Željko Mitrović krenemo radi Pakšu, brati. Znači, dana kad je spao, kako se zove, Slobodo Milošević, to je bio 5. oktobar, ili tako nešto, naredna dva i po dana se je odjedan put rock'n'roll na Pinku. Na svim Pink kanalima je rock'n'roll, brati, strikno. I Metallica, i svi, brati, ovo. Zašto? To što je Batica ovoma sa novom vlasti gledao napravi dilove, brati. Jer zašto bi poslije dva i po tri dana od jedan put se vratilo sve na isto. Vratilo se. Da, brate. Ma pesma Nina Nana, koji se izbacio ne znam kad, to je taj tekst. Ja sam to napisao, brate. I ove... I kao dekadencija. I sad što se dešava, to je bio 2000. I sad 2002. Recimo, ja ono, bio sam 70-om. Mislim, da, 70-a, sve jedno. I prolazim kroz kraj i recimo vidim tri klinke. Jer ti, znaš, kroz tu Anemu tunel, ono naš, ipak smo mi imali osjećaj promenit ćemo nešto. Jer pazi, mi koji smo stariji, koji smo bili tineđeri 80-ih, tada je bilo bam slušati narodnjaki. Znači, vljak se, brate. Znači, divigaljak se, brate. Ono što, ono, i kao, znaš. Međutim, rat je napravio tu dekadenciju da kao se ljaksoni dolaze do izražaja. I onda kad je bila ta Anemo turneja, mi smo svi živjeli u uverenju, bar iz rock'n'rolla, iz mog benda, da smo uspjeli nešto da uradimo. Sad ja, brate, 2002. sećam se, ne znam, krenem ka provinci i prolazi kao tri klinki, kao jedna, kao pustio na spinkerfonu i kao nao, čirlica, neki narodnjak. I oni tri sve vesele, brate. Znaš, koja je depresija. Odem s ortakom, poslije par nedelja, ono, dali mu pa absintu, razumeš, ono, izuli se i po čemu hoćeš još. I bilo ono mnogo lepo, razumeš, dok smo bili u našem okruženju. I kao šta ćemo i kao pozvani smo na neku žurku u 29. bloku. I odemo na strojica. I ovaj... I ulazimo na gajbu i sačekuje koja nas čirlica, brate. I sad čim će lica, znači naš koji pad raspoloženje ne zna se i sad meni odmah polazi kroz glavu, ok, greška, teška u koracima, ajde kao, kako se zove, ući ću odmah u neku sporednu sobu, 5-10 minuta, stvarno? Što ja meni da smeta, brate, ne mogu, znaš, ono još kad nisam svoj, jer ja sam tad svoj, brate, razumiješ, znači ja sam upozao ono da ne napravim incident, razumiješ, idem da ne, znaš, da budem ono miran, 5 minuta 10 i dvije izađem, brate, razumiješ, jer sam ušao, glupo mi je sad, znaš, šta radim, kako, znaš, jer već sam ušao, već se pozdravljam, znam tu neke ljude, nisam se očekivao takvu minu, razumiješ, ovo ono. A šta si slušala, se sećaš? Poenta priča, treći ortak. Koji je za 50% širi od mene i jači, razumiješ, ono, ono, svakog normalnog bića. Počinje, a sva trojica smo, ono, how high can you fly, i te fore, pa iza vas i one, how high, razumiješ. Znači, apsolutno smo neprisutni, razumiješ, ono. Dobro.
da on počinje da urla, brate, na celu žurku. Na njih 50 da ih proziva i da im jebe mamu i da će da ih iskrivi i počne da im lomi gajbu, brate. Uje. Razumeš? I onda ja i ovaj skačemo na njega koji smo negde između, ono, čardak ni nebu ni na zemlji. Jer mene malo spustila ta, znaš. I kao naš du njega u sobu, u spavaču i kao govorimo na krevet, stojimo krevet. Ovo, ono, ovi na vrata, ja skačem na vrata, ovi hoće da se biju. Ja uhvatim ovu dvojicu, reko nemojte, reko ono kao pijeni smo, kao, znaš, ne mogu pričati šta smo sve, razumiješ ovo ono. I reko ovi... Nećete zvati na zaranjake, obećam. Reko okej, okay, sve, znaš, bit će sve okej, okay, nemojte samo da ono, pustite, bolje ja, da, bolje ja i drug da ga smirimo, nego da bude sranje. Oni krenu, ja istegnem, jer ja im ne dam. U stvari, ja sam stao na vrate, ja im ne dam da uđu, vrate. Gledala si 300, sad nisam, da ne tripuju kako ga bane, tripuju se da je 300, da je Leonida. Ali ja im ne dam, brate, jer to mi je ortak s kojim sam odrastao, brate. Ali kako im ne dam, ja ih ljubim u isto vreme. Znaš ono bloko? Ali nije to, nego pokušam stvarno da smirim i uspijem da, nekako da smirim. Jedva smirujemo njega, brate, nekako izađemo i nekako ako uspemo, nekako da idemo. I joj jedan kao stane, ej, samo da znate, zvali smo policiju. Joj, sine, krene, ja ga uhvatim, ali ne mogu da ga zadržim koliko jak, jer ima butinu oko dve moje. I onako slaufujem i on onako ide i nogom onako i duo vrate i još tokove sve. Lomi vrata i pada ortak, brate, iza sve, znaš, i ovi gledi. O, Bože. I onda su svi zanemili, usrali, gdje su shvatili ovak udari, će jednim udarcem kobili ga, brate, razumem. Trojica da iskine. Nije ništa. Znači, na ramjaci je bolje da te ne zove nikog da ima ne, tog zvuka. Ne, ovo, kad čujem se rasi, kad vidim klin se nešto šepuli, kao, znaš, pale se. A starogradsku muziku, je li to? To je okej, okay, brate, Bogu hvala. Vidite, bro, staro narodna muzika, znaš. Mm-hmm. Meni čak ovo, Vesna Zmijanac mi je hardcore odnosno na ovo. Kako? Mislim, znaš, ono, aha. Kako ide ona pesma. Dobro, ne bi tajde, neću sad idem u to, ali hoću ti kažem... A Miroslav Ilić i tako, ta gata, njaš, onako. Pa onako, ne, a ceca? Nisam... Ne, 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 Vesna ima... Vesna je jedina drugačija od svih ostalih, brate. Jel? Zato, ba da, ona ima HC karakter, brate. Ja znam neki ljudi koji su bljeli s njom kad je ona bila mlađa, razumiješ? Znaš ona za Draganu Mirković da ima one HC gitare na nekom albumu? Pa brate, pa meni je ovo ortak jedan. Tako sam čula. Da, idem ovaj, kak se zove... Bio sam drugom času... E, možda je Mira Škorić u stvari, ona ima neke gitare na nekom albumu. Ozbiljno odsvirane gitare. Pa, dobro. E, se sjećaš tog perioda kad su mešali to, svašto se mešalo žanrovski, pokušavali su? Ovi... Ne volim narodnjaki, kao to je to. Vesna mi je jedina koju gotivim. Ima tu neki prvotni razlog, ali kao u principu sve ostalo nikad nisam voleo, a pogotovo novi, i kad vidim da novi, znaš, klinci se pale na to. Mm-hmm. Pa brate, evo, primjera radi, ono, pošto sam pola u 37, a pola sam u Pančevu, tako živim, aha, zadnjih dve godine. Mm-hmm. I kao teretana, oktegon, ovo, ono, i kao, znaš, obično idem 3-4 puta nedeljno, i kao, znaš, uvijek kad izđem teretane, dobro se osjećam, izbačio sam svu negativu, stres, isto, ovo, da, ono, i hormoni, mogu da pevam poslije, da. Tako je. I brate, taj dan došla neka nova klinka, razumeš, ono, iz Namazana i krene da pušte te neke savremene narodnjake, kao ortaci koji pevaju, znaš, čak i u nekim savremenim melodijama, ali je važno. Jove, ja ne mogu, ja ovog jednog što znam personalnog rekotebra utiču, znam da je batica ono HC, ne, kao, i on kao ode i kaže, brate, mene ne jebu. Kao 2%. Aha. I ja du kao dole i kao ja kao naš, molim ti kao šta je ovo kao naš. I on kao šta je ovo, ja kao šta je ovo brate, gdje sam ja došao brate, jesam ja na splavaju došao ili sam došao u teretanu brate, pa meni je ovo brate. I ona kao ono naš i promjeni, da i tu kao menadžer, ja kao menadžer, kao pa kao drugi hoće, rekao koji drugi hoće. I ovaj, a nije ni moja teretana ništa, mislim, da, ko se ja tu pitam, ali nekako sam ušao taj stari film da ne mogu to podnesem brate. I kao njemu i ozračen i uspem kao i narednih pola sata oni puste nešto normalno
50-a i hip-hop. I pred kraj treninga, brate, opet krenuo narodnjaci. I to je prvi put da sam ja otišao nervozan ono s treninga. I i uveče me zvoni mi telefon oko 10, pošto radi do 12. I zove me Orte koji je personalni trener. Kaže, brate, reku, šta je? Kaže, vratili su na normalno. Kaže, znaš šta je bilo? Reku, šta? Pa došlo je ne znam još koliko njih da se žale i ovome gazdi. Eto, vidiš da. Tebra, kao naš. Politika nećemo, kuće. Pa da. Nema narodnjaka. Pa ne. Dok se diže 200 izmeđa. E, kako će da slušaš. A i ne ide ta muzika u teretani, stvarno. Ja sam slušala dok vežbam ovu Mimi Mercedes, ona mi je bila, što bi rekla, Mimi Gas u slušalicama. E li ima nekih saradnji kod vas? Vaš, tvoj bend i još neko? Ima naravno Lesa Smurf. A nema nešto da iskočite malo iz... Pa ne, mislim, jedna pesma Milijone milijarde, koja ima dve verzije i u jednoj gostuju koja je to. A, super. Tako da, A možda ovaj smok je da vam bude, ili nešto? Mardeljan? Pa, znaš kako, to je hip-hop. Znaš, mi smo crossover. Znaš, ne mislim da može, ali nisam ni razmišljao. Da. O tome da može, ne može. Sviđa mi se, on je jedan od retkih koji repuje old school kvalitetno. Možda postoji još neko old school kvalitetno, ne znam, ali on je neko koji se uspješno probio u old school repovanju. Trap repovanje, jebote, gledam pre neki dan. Znači, recimo, Rick Rossa volim da slušam, zato što je old school rapovanje, a Trap Matri. Trap Matri volim zato što forsiraju sabove, a ja sub bass, mislim, ja svakako kolim imam aktivnu bazooka sub bass da mi duba, znaš, i onda volim taj deo, da kažem, Trap Matri, ali kako rapuju ne mogu podnesem. I sad kao gostujem, a Rick Rossa slušam zato što repuje na stari fazon, a kao su matre nove kao. I kao gost 50 Cent, brate, trepuje. Jel? I onda bacim još neku pesmu i vidim još neka pesma, on kao trep, brate, s nekim Chris Brown. A nije on i Chris Brown od Whitney Houston, nego neki Chris Brown junior. I strašno. Nije ti se dopalo? Brate, pa znaš kako mi to... A ovaj Travis Scott i ovi svi novi. Znaš ono kao, da razočarao sam se. Znaš, pokušao sam da shvatim ono, znaš, ali što jebate, ono, već imaš pare, već ima slavu, znaš, zašto ti to treba, brate? Znaš, ne stoji ti to, brate. Ja viš dobra poruka za kraj, da se treba držati ovaj pravca, ne treba se menjati toliko. Pomodarstvo, jel? Je to zbog toga? Ja ne znam. Teško da mu se to svidjelo baš sad pod stare dane. Ne mogu da shvatim, brate, znaš, ono... Ja, spomenuo si film, šta je sve sanjšeno? Jer o čemu se radi, vidi. Da završimo. Ako... Dobre su molitve, dobro je verovati, verovati u dobro. Svako smirenje od... Od Gospoda. Svako je... Smirenje je dobro, a dobro je od Boga. Treba... Jebate, sad se malo gubim što sam teo da kažem, zato što brzo prelazi s teme na temu. Šta smo pričali? Pričali smo o Kanye Westu i o tome da je... Da, ali ako nama molitve nisu neke uslišene, ne znači da neće biti. Jesi. Nego u tom trenutku nama ne treba da budu ispunjene. Nije trenutak. Razumeš? I kao strpljenje za nečim. Primjera radi. Ne znam, ja sam recimo teo pre godinu dana, bio sam u fazonu, hoću da nabavim kožne lone. Znaš, ono da imam da blejim i da nastupi da mi kao svetluci i ne znam šta i kao naš ovo ono, a onda kao s druge strane kao... A znojit će mi si kao geno, znojit će mi si sve tu ovo ono, ali ne mogu da nađem, ne mogu da nađem. I onda mi strči, brate, ova šuška, razumeš, koja je ista kao da je koža lone. Rešenje. 10 puta bolje rešenje, brate. I jeftinije. I jeftinije, i diše mi sve, je lakše, mogu da ih navarim, nosim kubirma, znači ovo ono. Neoće, brate, može ti ispuni neko, ne to, ali će ti naći neko bolje, brate, rešenje. Pa da. Tako da, to što je Kanye, ono, naš, ono, veruje, baš, ono, naš.
Veruješ, pa ti nismo nje pokrali. A radili ste na filmu kao band, i to ne jednom, jel tako, nego više. Kako ti je to iskustvo? U kojim filmovima si učestvovao? Pa kao glumac, ono jedan na jedan. Koma. To je bilo interesantno, neki konceptima na Beast ne zovu Sunshine ili Banner, nego zovu Koma. Stvarno? Ja rekao, ovo dok otiš to dati. I ove... Jedan na jedan, koji još? A, to je kao glumac, a kao muziku radili smo isto za jedan na jedan i radili smo za Apsolutni so. Genu. I radili smo za neke pozorišne predstave. Aha, koje? Patku, znam, to je bilo onda. Da, a sad kad dođu, ono, ni ne znam za koje filmove, iskreno. Nisi, ne gledaš, ne? Pa ne gledam, da oni mi kažu ovo, ono, znaš, ja sam po zonu koliko para i kao, znaš, i dobro, može. Tako i treba. Znači, Bane, glasali smo za Miš, je li tako? Pozdravim. Za Munje dva su mi, aha, recimo, tražili prava. Isto, da sam, ono. A, stvarno? Uzo keš, da. Super. Tako da, ima puno filmova, samo ih ne pamtim, ono. Mm. Zato što ništa mi ne znači. E, to nije, sviđao rad na tim. Kako ti, aha, kažem, ti sad, znaš, da mi pitaš o neku nove pesmi, još ti pričam pola sata, ali ako mi sad neko dođe i traže pravo za nešto što sam radio pre 15 godina, meni to, znaš, u tom trenutku je samo okej, okay, znaš, da, posao, zarada, ne vidim. Jer ja tu nisam uložio neki kreativni deo, pa kao, znaš, kao tu sam teo da iskažem, ne znam šta, nisam teo ništa iskažem ako mi čovjek ponudio keš za nešto od pre 30 godina. Glasao si za Miš? Al tako? Da. Sa liste. Da pozdravimo, yes, ovaj, tu autorku. Postoji anketa, gledaoci će da glasaju na anketi na www.novosti.rs. Tebi mnogo hvala što si mi bio gost. Kad je prvi koncert? Šta si rekao? Festival počinje 15. Ovaj, juna, Čuprija, Moto Club, Moto Fest, Iron Bridge. A kao Beograd? Beograd 21. Kako se zove, Beer Fest. Posle Beogradskog sindikata mi nastupamo, to je sad 21. 22. Sombor i posle ne mogu se setiti. Nema veze, ali vidimo se na Beer Festu. Celog leta, da. Hvala ti što si bio moj gost. Hvala što ste bili sa nama, čitajte novosti, pratite nas na društvenim mrežama i ne zaboravite da glasate za vašeg favorita na anketi www.novosti.rs, a mi se vidimo sledeće nedelje u istom terminu sa novim gostima. Budi moj bodyguard, budi moj bodyguard, budi moj bodyguard, budi moj security.